Danas smo imali sastanak sa predstavnicima Privredne komore Srbije, direktorom regionalne privredne komore u Nišu, gospodinom Aleksandrom Milićevićem, i sa predstavnicima privrede i normalno ugovorno Privredna komora Pirot je učestvovala u tim razgovorima. To je jedna od redovnih aktivnosti koje Privredna komora Srbije ima. Ugovorna okružna Privredna komora Pirot je deo komorskog sistema Srbije, tako da smo mi zajedno s njima dogovarali kakve će saradnje biti u budućem periodu. Mi smo veoma zadovoljni sa saradnjom koju imamo i koju ćemo imati i proširiti sa Privrednom komorom Srbije i sa regionalnom Privrednom komorom Niš, zbog toga što postoje puno onih aktivnosti koje Privredna komora Srbije može da učini za kompanije koje se nalaze u Pirotskom okrugu.